onda ona kaže, pa se to tako postupa prema ženi, prema dami, ti si onda rekao, odgovorio si šta? Mićo. Rekao si, pa nisam ja napao tebe, ti si napala mene. Da. Ovo ima konflikt, prijem. A? Konflikt, prijem ima. Igraš igru opasno, mali. Ovo nam treba za nešto da... Ovo... Za projekat. Kako je? Šta praviš ove nedelje? Prošle nedelje ste uzeli dosta para. On pravi klupu i sto. Za klupi sto. Dobro. Za slavu. Za slavu. Bravo. Klavski kolač. Koja ti je slava? Krsna. Sveti Aranđel. Kao tebi. Koji meni ste. I meni sveto petke Sveti Aranđel. Kako dve, koja ti je krsna? Krsna po ocu, otac, oslavlja ja Sveta Petka, ali baba, mamina majka, nema mušku decu. Znači, otac išao na miraz? Ne. Otac slavi tu slavu, mi slavimo to, razumeš? A baba mi je predala kolač Svetog Aranđela jer nema mušku decu, pa kad ona umre da ja nasledim tu slavu dedin. Pošto tri brata nas ima. Pa da, podelite se. Da bi išli jedan kod drugog na slavu. Pa molim, lepo, pa da. Pa kako drugačije? Ali mi svi slavimo iz Dumnicu, bre, Svetog Aranđela. Ti njega. Pa ti maco nije suva, bre. A ti koješ jagnje za jedan? I prase. Jagnje i prase. A ti opet nađemo jagnje i prase? To neće nam manje. Pa to ti mokro, bre. Da kažemo da nam slava tebi, meni. Da nam donese. Ali malo je važno. Pored onog kološa tamo. Znam, ali malo ti je važno. Malo je važno. Nema veze, neću se nahvatiti. Neće meni ništa biti, ne brini. Prejaka sam ja da bi meni nešto peklo. A? Para, a? Dobro miriš. Sve joj kako se beri od praške. Ušala? A, da. Gde si ti? Ušala. Mi obiš ušala. Ej! Jebi me jebo. Daleko Bože bilo. Jebi me jebo. Ovo je toalet papira. Tako ima. Nabavio sam. Nabavio sam. Šta vas slikam? Ima malu bradicu. Da vas slikam, a? Dobar dečkić, mogu ga ti. Najviše mrzim kad mi neko kaže da je dobar. Odmah mi se ježi koža. Znaš kao, dobar je. Previ ga! Previ ga! Zato nije dobar, Marko je odličan. A ovaj Marko nije dobar. Koliko Marka ima? Tri ili četiri? Koliko Marka? Marko Anjušević, Marko Milković... A bilo je četiri, ukupno ovo što je prošlo. I Marko DNK, koji je četvrti? I Marko Zec. Četiri. On ispao, ja sam ušao. Poklonit ću ti jednu majicu kasnije. A da je nosiš? Može. Ti je to govario, Farmerki? Super. O dobar materijal. Dobre. To da je uzeo je glupo i ružno, mislim. To je snimljeno na kameri. Ništa. Ništa, ništa. Ukrao mu neko avion. Saša, sad trenutno sad zvam. Ne, ja nisam. Sveti, gospode Bože. Pa ja vidite da sam desan. Ma ne, koga? Pa kogo da je uzo, isere mu se usta. Nije mali avion naći će. Pa neko ko je zao gloš čovjek da bi se sprdio, da bi se ja nervirao ili vidio da se ja trudio, verovatno je ovo loš govno, loš čovjek, nezanimljiv, ne zna ništa drugo da uradi sem da ukrade i da nekog nervira. Jer drugčije ne zna šta da pokaže, jer je glup, nepismen. Razumeš? To je neko ko je glup, glup, neinteligentan, krade tuđu muku. Razumeš? Ja sam mislila da legnem, da spam. Neko mi ukrao avion. Koliko sat ima? Da.
Pa nije saznati ko je, razumeš, nebitno. Ja mogu sad da saznam ko je. Da odem pred zapravo, idem kuće da mi skaš koliko je avion, da ga ubodem, izbodem nožem, razumeš. Neko mi sakrio avion. Ne, to je neko koji je glup, neinteligentan, koji ne zna ništa drugo, gde stvari, namjerno uzeti moj avion, nebitno. Da ne boli kure, to znam ja i ko je. Znam ja i ko je uzeti. Ali ne da nasjedam, neću ni da kažem, znam ja ko možete uzeti. Samo jedna osoba. Ako, pa šta treba nasjedneš? Pa nisam luda nasjedneš. Pa onda ću uti, vratit će ti ga neko. Pa ne treba da mi vrati. Ne treba ti vrati. Znam ja ko je uzeti, ko može uzeti. Vidjet ćeš jutra kad sošiša. Ma nebitno. Ko? Nek spava, ajde zovi. Viktorija. Viktorija. Aj tamo da legneš bre u rehab bre. Ajde bre jebote živo. Ajde bre nemoj zebavati, ajde odmah. Ajde ja sklonim tamo. Ne mogu da nosim se to. Tamo u rehabilitaciji. Ne mogu kom mi to. Ja ću, aj sam ponesi jorgan taj tvoj. Viktorija, ajde. Nemoj, ne smeta me ni grama. Ponesi jorgan i jastuk, ajde. Nemoj, molim, hvala ti, ali ne mogu. Ajde kod mene tamo u rehab, ponesi jastuk i organ, ajde. Gde? Ako hoćeš, ajde vamo. Slobodno, ako budeš tela, ajde. Opet, a svaki dan moraš je kroz. Jebem joj, mamu joj jebem u pičku, da joj jebem odvratno. Sve joj jebem, da joj jebem. Ne desnerviram uopšte, razumeš?